je svetski dan tolerancije. I ako me intimno pitate, ja bih o ovoj temi govorila svakog dana na svim televizijama što više, jer smatram da nam je to svima preko potrebno. Šta je za vas tolerancija, a šta je i za neke od naših prijatelja koji su ovde govorili u prilogu, čućete i čućemo svi zajedno, malo ćemo popričati o tome. Hajde sada za početak da vidimo šta su oni sami snimili su sebe i rekli šta imaju iz različitih društvenih sfera, jer tu postoji tolerancija koja se odnosi na versku i koja se odnosi na polnu. Imamo tolerancija različitih vrsta, ali da vidimo šta su oni rekli, onda ću vas da pitam šta smatrate o toleranciji. U stvari, imate neke loše primere, ali i dobre. Razmislite. Ja sam Snaja. Ja sam sve krva ili sve kriva. Da, ovako ljubav postoji i veliko poštovanje. 25 godina sam sa svojim suprugom. Od nje sam mogla da naučim samo kako da poštujem svoju porodicu, kako da vaspitavam svoje dete i da pravim najukusnija jela na svetu. Tolerancija verovatno postoji, ali mi je ne primećujemo. U svakom braku, u svakoj porodici mora da postoji tolerancija i poštovanje. Da nije toga, ne bi ni bili ovako u srećnoj jednoj porodici. Želimo vam sve najlepše. Želimo da se slažete kao što se nas dve slažemo i da uživate u životu. Ljubimo vas puno. Zdravo. Zdravo. Tolerancija između mojih prijatelja i mene je velika. I baš naprotiv, zato što sam Romkinja, oni me podržavaju i vole. Nikada me nisu svrstavali kao ja, ti si Romkinja i ti si drugačija. Ne, nego su me uvek gledali kao sve normalne ljude. Tako da mi je drago zbog toga i treba da postoji tolerancija u prijateljstvu jer je veoma bitna i važna. Zdravo, ja sam Ana, bavim se zagovaranjem u organizaciji Da se zna i mama sam jedne devojčice. Kada sam pre 5 godina završila tadašnji emotivni odnos sa partnerom i ocem svog deteta i ušla u emotivni odnos sa ženom, nisam mogla da se bar na jedan minut ne zapitam kako će to da se odrazi na moje šire i uže okruženje. Jer koliko god da smo izgrađeni, osnaženi i ohrabreni, ta stigma šta će neko drugi da kaže toliko jaka da nam je to bukvalno prvo na pameti. Izuzetno mi je drago što je to preispitivanje kod mene trajalo jedan sekund i što sam otvoreno govorila o svom životu i o svim lepim stvarima u njemu sa svojom porodicom, prijateljima, širim užim okruženjem u vrtiću, gde god je trebalo da se to kaže. I danas živim ovaj život u kome sam veoma zadovoljna i srećna i srećna, najsrećnija što živimo u ovom svetu u kome menjamo stvari i gde ljubav i prihvatanje pobeđuju. Ćao, moje ime Dijana, ovo je moja baka. Zdravo, ja sam Behara, imam 10 unučadi, ali ovo to je Susanu koju sam ja gajila i mnogo im tolerišem. Ja moju baku najviše na svetu volim. Ja Dijanu volim, ali joj tolerišem oko kupovine ovaj odeće koju traži da sve živo ima. Ja baki tolerišem to, na primjer, kad me ujutru probodi, a ona ode u kupovinu i onda me zamoli da dođem da joj pomognem. Ja tolerišem prejaku muziku koju nazivam da je ludačka muzika. Ja baki tolerišem to da kad je ponekad nervozna i onda malo iskali bes na mene. Treba tolerisati najmilijima. Ja, ovo je baš bilo lepo, sve zajedno. Naježila sam se, mene ovakvi svetli primjeri tolerancije stvarno uvek razneže i smatram da je to na lestvici prioriteta, ako mene pitate na prvo mesto. Evo, volila bih da čujem vas. Nije sve uvek u životu ovako lepo i ovako svetlo, nažalost, iako težimo valjda kao društvo tome. Da li biste dali neki primer kada baš i ne postoji tolerancija i u kojim slučajevima? Neki svoj, na primjer, lični, ako imate. E ovako, ja mogu da kažem iz svog ličnog primjera. Kad sam bila u drugom stanju sa mlađom čerkom, starija je bila godinu i nešto dana. Znači, u gradskom prevozu, nebitno je koji, znači, niko nije hteo da mi ustane. I dan danas me nervira kad uđem u autobus bilo gde, da vidim recimo da ne ustaju majkama sa decom, trudnicama, starim ljudima. Ja mislim da ova današnja omladina sve manje i manje ima poštovanje i tolerancije prema starijim osobama. To je moje iskreno mišljenje. Možda ih mi nismo naučili, možda smo ih mi razmazili, oni su nama jedini, najbolji, sve im puštamo i možda prosto nismo ih ni naučili kako treba. Da. Da. Nemaju od koga drugo ni da nauče osim od nas. Da. Da. Upravo da. Ali da je manjeg tolerancije, nekada se podrazumevalo da mi ustajemo starima. To je bilo, nisi mogao da ne ustaneš. Danas, nažalost, nije tako, da. Dalje.
Neka mi oprosti komšiluk, ali moram da kažem. Problem sa poštom, novo naselje, brojevi si takvi kakvi jesu. Poštar pobrka poštu i ja kažem, potrudimo se komšija konkretno da svakome dođe gdje treba. On je odgovorio u fazonu, boli me briga, već šta kako. Ja mu nisam tolerisala, međutim sada smo prijatelji i nekako to lepo ide. A nisam u početku jer smatram da treba da vodimo računa jedni o drugima. O drugima, tako je, slažem se. Pa evo, ja i moja drugarica Pavlica, zove mi je po prezimenu, družimo se 5 godina. Ali smo nas dve potpuno različite. Znači, ona dolazi na vreme, ja kasnim, ja volim jednu muziku, ona voli drugu. Znači, potpuno, ali uz toleranciju, mi se lepo slažemo i sve lepše i bolje. Tako je. Bez tolerancije nema ni života. Da, ali često zaboravimo. Evo recimo sad ovi divni primjeri koji su bili. Ako iskreno sad razmislimo, koliko ste puta čuli, evo ovdje je bila divna devojka koja je nam bila i gošća romske nacionalnosti koja je pričala o tome kako su je super prihvatili na fakultetu u okruženju i kako im nikome ni ne smeta, naravno što je Romkinja, ali da li vam se dešavalo da ipak nekada pomislite da imate neki negativni prizvuk prema onima koji nisu iste vere ili nacije kao što smo mi? Ili ste čuli u svojoj okolini da ima toga? Svi smo za to čuli, verovatno, ili nekad možda i pomislili na to. Uh-huh. Verovatno, svi. Da, da. Svekrva snaja. Hajde da se ne lažemo. Koliko je ovako lepih i svetlih primjera? I zašto toliko mi krivimo svekrve za sve što su, kako rade, a i svekrve nas naje? Zašto? Zato što se borimo oko sina, odnosno muža, ili zbog čega je tako? Ne, ja mislim da starije osobe trebaju budu tolerantne prema mlađima. Nek je to svekrvan, ja sam tašta, ali propuštam i evo slažemo se već 20 godina, ali nešto moramo tim mlađima da... To je moje mišljenje. Zato da, što se vrijeme mijenja. Da, tolerišemo, da im popustimo i onda je sve savršeno. Ali zašto smo toliko zadrti, recimo, evo i snaje mogu da bude u odnosu na svekrve? To staromodno, to kako je ona previjela, pa to je prošao vek, ja hoću da stavim, da dajem samo ovo da jede, ne sme da jede, pa sad ne znam šta sve se nekada jelo, masti i tako dalje, ne dam slatkiša, a onda će svekrva reći, ali ja sam tvog muža tako vaspitala, šta mu fali, evo odrastao čovjek, šta mu fali, šta jeo i kako sam ga vaspitala. I jedna i druga su negde u pravu, ali u stvari... Nije dobro da dođe do toga. Ne, ali jedno i drugo su negdje pravo, ali ne moramo ostati čvrsto pri tim svojim stavovima. Jeste. Malo labavimo, malo popustimo. Tolerancija, popustiti malo da. I bit će svima lepo. Svima lepo, bravo, baš tako, da. A posebno mislim da još ima da radimo na onome o čemu je Ana ovdje govorila vrlo lepo. Ja bih voljela jednom da nam bude ovdje gost u studiju, a to je kako je odlučila da nakon razvoda od muža za partnera, odnosno partnerku, ima ženu. Koliko ste otvoreni prema tome i koliko ih razumete i ako ih ne razumete, zašto ste toliko protiv toga ako vas lično ne ugrožava? Niko nema ništa da kaže na tu temu. Ja ih ne razumem, ja lično, ja pričam za sebe, imam pravo na svoje mišljenje. Da, imaš, naravno. To je takva vrsta ljudi, hormoni su takvi, skloni su istom polu, ja ih ništa ne zamerim. Neka žive svoj život, nek su živi i zdravi kao i mi. Tu je ta granica. Mi sve razumemo i tolerantni smo tamo gdje polazimo od nas, ono što nama je blisko. Ali čim našto nama nije blisko i čim mi to ne razumemo, tu više nismo tolerantni. A to je u stvari onda tolerancija, da prevaziđemo sebe, da shvatimo, ok, on je jednostavno drugačiji. I to je ok. Kao što sam ja drugačija od njega. Je li tako? Tako je, jesu. Da. Imamo mi dosta još da radimo, izgleda, jel da? Svi zajedno. Ali dobro, bar pričamo o svemu ovome. Da, evo na samom Instagramu ili na društvenim mrežama, ako uzmete, pa tu ćete naći toliko primjera na tolerancije, toliko se svi okomimo na bilo šta. A kad razmislite, ništa to na mene ne utiče, ja ću sad uzeti svoj Instagram, iskreno. Ja sam jedino netolerantna na netoleranciju. Ali sam ovdje, evo sada, jedan od primjera, evo. A vidi, taj neko je izbrisao to. Predomislio se.
jedan samo od primjera, je bio ispod fotografije što sam stavila kako, kad nam je bila indijska emisija posvećena Indiji, Taj Mahal jedna, želim silno da vidim, to mi je negde san da odem u Indiju, da vidim Taj Mahal, i tu sam obučena u indijku i stala ispred Taj Mahala i tu je bio neki komentar, žao mi je što ga je taj neko izbrisao. Kakvo je to poštovanje svoje vere? To je kao kada bi se sada neko koje muslimanske vere slikao ispred hrama Svetog Save, zato što sam se ja slikala, to je ispred slike Taj Mahala. O čemu ta osoba uopšte govori? Kakve to veze ima sa poštovanjem svog? Kakve to ima veze? A shvatate koliko smo nekada ostrašćeni, zagriženi, uski? Šta mislite o tome? Ne, dobro si rekla, malo prije jedna rečenica, nešto što mi mislimo tako, tu smo tolerantni. Što ne mislimo, znači tu smo sasvim drugačiji i to je tako. Da. Ja se sa tim slažem, sa ovim prethodnim pitanjem se ne slažem i onda nisam tolerantna. Da. Suština je da i tekako treba naravno da poštujemo svoje, samim tim ćemo više razumeti druge i ja se nadam da ćemo barem našim potomcima ostaviti malo više tolerancije za srećnu budućnost. Idemo dalje, hoćemo.